ništa. Ne, puno mi nismo bili. Neki životni događaj, nešto je su sličani. Kod nas je tako bilo. Sufa mi nevruz 22. je bilo. Šta je to? Sufa mi nevruz sveće. Proleće. Azerbejdžan, Turska, Turkmenistan, Ermenistan. Ja sad te godine pratim. Pa, Ermenistan i Turkmenistan su preko miliona bili vani. Može vatru. Isto i u Turkmenistan je bilo. Qosaj. Qosaj.